Kad bi imao super moć, koju bi super moć imao? Definitivno ono najšokantno, blamantnije, a to je da mogu da barem 5 minuta vratim vreme unazad. To znači da bih uvek mogao da recimo nacrtam liniju ili, ili otvorim pivo, popijem ga, šmrknem ili popušim cigaretu, vratim vreme i opet... Da, nisam uradio to i da, probao sam se, da, bravo, bravo. Da, i generalno bih mogao da se življavaš u životu. Da. Bez posledice zapravo, nego ono, kuj igrici, brate, kad ono ko zna, kad te iznervira NPC, brate, kao, aha, saving file, brate, što si rekao, što bilo?